Upravo i predsjednik su rekli ono sve što nas tišti i boli. Ja bih samo da dodam još malo, i neću da bih zadržao. Šta je vlada? Dakle, ja govorim o vladi čiji je član Aleksandar Vulin. Dakle, vlada ga toleriše, tako. On je njegov ministar. Čuli ste šta nam radi? Čuli ste šta nam radi? Dakle, Aleksandar Vulin je iscrpao sve kredite da se bavi veteranskom problematikom. Aleksandar Vulin mora da ode sa tog mesta. I ne samo on. Mora da ode državni sekretar Popović. Čuli ste iz njega, verovatno ili ste. Mora da odu svi oni koji su tamo dobili neko uposlenje i koji upravo obstruiraju godinama sve ovo o čemu smo sada pričali, o zakonu, o dnevnicama, dakle, vladi je bilo koji. Sad ne mogu da se ograničava da je samo ona ili ovo. Nijedna vlada nije bila spremna do sada. Nažalost, i ja sam pripadao nekoj političkoj stranci za koju sam smatrao da je užasno patriotska do kraja, pa ni oni nisu da. Pokušavali smo, evo, živog svedoka, bili smo baš ono na najvišem nivou, kaže, pa nije vreme. Šta nije vreme? Treba da pomremo, da nas nema, a onda će kaže, evo on spomenik, tamo pisaće, palim državne. Mi ne pristajemo na to. Ako ovo, što je rekao Dragan, što je rekao predsjednik, ako sad ne uradimo nešto, nikad neće.